Samo to, brzinski milici, sve što ćemo. Poželite. Vratio si se kući. Da, nemojte samo dugo, meni bukvalno se zaledim. Koliko možeš? Samo da prođu. Pa što ne nosiš ja? Mirela se ne snima, dobro večer, kako? Snimam se, tako je. Da, ona je žena iz Senke. Dobro večer, Milane. Dobro večer. Dobro večer. Kako si ovih dana i za početak da te pitamo, s obzirom da smo na rođendanu, šta si poželao Milici Kjačić? Čiji rođendan, zaboravim se, ja sam imam u notisu rođendan, poneti kovertu i to je to. Šalim se, pa Milici sam poželao da ostvari svoju želju, to je da snimi album ove godine. Sljedeći godin, izvinjam se, 2024. Otkud to želja? To je bila neka njena želja? Pa, krenula je na časove pevanja. Tako da hoće se baviti pevanjem, pored ovog posla, svih posla kojim se bavi, i kreatorka, i voditeljka, i influencerka, i Borina devojka, i šta ono bi, i voditeljka na televiziji, i frizerka. A kad smo kod pevanja, da li si ti nekad razmišljao da kreneš s tim bodama? Pa znam kako. Koleginice nova ste. 6 pesama imam već snimljenih, koleginice, a nema veze vrlo. Samo album da bude. Taj ovaj... Žanr. Dobro, ali mislim da se malo usavršiš. Ne, ja sam to radio iz hira, da pokažem da i to mogu, znaš. Da to mogu bolje da uradim nego oni koji to rade godinama. Dobro sam, umoran sam, radio sam jutro za 5:30. Znam da si stala, kao na traci. Haos je, stvarno, nigdje ne idem, samo posao kuće, kao pokojni Eka Mijevrić. Šta ti pišu tamo po inboxu i to, za koga sad, na kom je sad onako spotlight, jesu to i dalje Matora, Anita i Anđelo? Matora, Anđelo je priča koja je sada totalno in i hype na njima, jednostavno, ali su ljudi podeljenih mišljenja, neki podržavaju Anitu, neki Matoru, tako da nije ono striktno, kao pre ono Luna Kija, ne. Ovo je sada, čak podržavaju mnogi Anđela i Anitu za tu vezu. Kako se to tebi čini ta veza između njih Anđela i Anitu? Šta ja znam, znaš kako, Matora je već preživjela sa Mateom, tako da ovo sa Anđelom, mislim, ja nju razumem, ali meni to ništa nije novo. Meni ono što zanima je, ljudi pišu da je karma za Matoru. Za Kiju, zato što Matora je podržavala Dalilu kada je varala Dejana u Zadruzi. I sada ljudi pišu da je to karma, niko je ne žali. Kako vi mislite o tome? Pa ne bih ja baš... Ili šta vi imate da komentarišete oko toga kao osoba? Da, pa kao osoba ne bih da komentarišem bolje, ali ovako profesionalno mogu da kažem da mnogo pitanja ima za Matoru. Ali da li je to karma? Karma, pa gledalci kažu da jeste, ali ako toliko pitanja ima, vraćati se karma za Kiju, za Anđelu i Zvezdana, za Zanu Ćurčić, u stvari, za Kiju, jer je ona podržavala Lunu i Slobu. Tako je, i za Dalilu i Dejana. I podržavala Dalilu kada je varala Dejana. Tako je to nešto, da. Uglavnom, karma je stiže, tako kažu gledalci što se mene tiče. Ja stvarno mislim, ne daj Bože da me nekada karma da stiže. A kad smo... Što poslovno, što privatno. Ali gori Balkan. Da li si ti sujeveran? Da li ti veruješ u karmu, sudbinu? Pa ne, iskreno ti kažem, ne mogu da lažem. Verujem, vernik sam. Verujem da postoji nešto iznad nas, ali međutim, nisam sad nešto sujevera kao ono da sad uradim korak pa napred ili u kocku da preskočim, te neke ideje nemam, nemam nikakve pripreme pred velike neke događaje, jednostavno ja sam ja i takav sam. A šta misliš, ko bi sad bio onako ključni pijun da uđe u reality, da to nekako zakuva, koga je narod po impulsu publike? Pa, verujem se stari igrači, ljudi priželjkuju stari igrači, priželjkuju i Filipa Cara i... Pa te sve priče stare, oni vole, sad bilo koga da pomenem, mislim da ga ne uzižem niti, sve hoće stari igrač, uglavnom ljudi čak pišu da uđe i Ivan Marinković, da bi Miljana bila potpuna, da ima sve trojicu tu, tako da Da si okružen. Da, da. Koga bi ti lično volao da vidiš od starih igrača u realitiju? Pa lično ja bi volao da vidim uvijek Dalilu. Dalila? Zbog čega? Realiti igrač svih vremena. Pa kažem, ja sam se penzionista. Pa to je drugo, kad ne kažem ja da treba da uđe, ali ja bih volao nju da vidim, na primjer. Da se nalažemo, ovu priču je podigla vaše reality sada, kad vi ste isto ušli... Dobro večer. Dobro večer. Ja sam se vidjela što prekidam. Dobro večer. Ćao, ćao. Kako sam rekao da sanjem? Ćao. Joli, Liza, ti mi prepoznao. Si dobro. I kada vi ste ušli kao voditelji, šta vi mislite, da li postoji neku novu priču koju možete da napravite tamo, može da bude jača od ove priče koje već je... Pa ne mogu ja tu ništa da napravim, ja sam tu da ispratim te priče koje su u realitiju već postojeće. Ja sam tu kao voditelj da izvučem maksimum iz njih i pokazao sam se da sam tu najbolji, tu nema šta da se priča. Zato sam se i vratio tu da jesam.
ali oni sami kod njih to nije ništa inscenirano, oni sami. To je baš ono prirodna priča, da. Neku priču, ovaj, ako narod podržava, podržimo, ako ne podržava, da. Ovde slušamo, osluškujemo puls naroda. Narod će mene kanovati ako ne pitam ovo. Zašto ste se vratili? Vratio sam se zato što tamo pripadam i zato što mislim da, da je to mesto gde sam ja i započeo ovu TV karijeru kao TV lice i mislim da tu treba i da nastavim. Jednostavno, kada sam vidio koliko falim svetu i narodu, i u meni je sve to više bilo kajanje sve veće, onda sam jednostavno rešio da se vratim. I naravno, uz razgovore sa Željkom i Milicom, tako da ovaj, sve tu, sve se spojilo. I da gori Balkan. Ja moram za kraj da te pitam, tvoja izjava viralna, ja ne znam da li postoji nešto viralnije od toga. Kaže, je li moguće da ovu maturu niko ne voli? Je to bilo slučajno? Da, ili u tim, sam video stare iz razne pevačice. Jeste, je li moguće da niko ne voli? To je na Twitteru glavni hit. Pa nisam ja to teo da kažem, nego sam mislio, moguće da uvijek se pokaže i dokaže u realitiju da njena devojka nju nije nijedna volela. Mislim, ili moguće, ali posle se ja njoj izvinio, ali valjda je razumela, da, jeste, ali viralno jeste. A sinoć sam se, preksinoć u stvari, u ponedeljak na pretresu, je matura pričala kako prostitutke drugačije vode, drugačije se vodi ljubav s prostitutkama, drugačije sa normalnim djevojkama. Bože, matura, kako to? I ona kaže, one vole grubo, njih ne paziš, bože, rekao, onda sam ja kurva. To sam rekao u programu, jo, samo onda posta, a to meni samo izletelo. Posle se za jeziku, jel? Evo, ljudi vole, moji vole. Što se dešava na tvom ljubavnom planu? Ništa, da prostiš. Ništa, jedan dođe, drugi od šalim se, ništa. Jednostavno, sam sam, dok me ljubi drugi neko. Lepo. Da. E, hvala Milane puno. Hvala vam puno, divni ste, jako. Ćao. Pa iskreno, ja sam onako došla sa spray tenika, išla sam bila isprskana, Bože me sačuje.